Ukrajinska vojska je nedelju dana bila u pripravnosti da presretne ruski bombarder Tu-22M3, otkrio je Kiril Budanov, šef ukrajinske vojne obaveštajne službe. Ležali smo u zasedi, da tako kažem, nedelju dana. Čekali smo da dođe do prave linije, rekao je Budanov. Budanov je rekao da je avion pogođen sa udaljenosti od 308 km. Prema Defense Intelligence, Rusi imaju i druge avione ovog tipa. Budanov je međutim rekao da je ovo prvo obaranje dalekometne letelice u ovom ratu i da će to Odesu učiniti malo bezbednijom. Budanov je objasnio da avioni Tu-22M3 koriste rakete KH-22, koje su možda donele najviše razaranja u Ukrajini. Sada će Rusi morati da traže nove linije za lansiranje projektila i bit će prinuđeni da koriste samo kopnene sisteme za udare na Odesu i rakete iz aviona velikog dometa i sa mora, rekao je Budanov. Kijev Post je saopštio da su njegovi vojni obavešteni izvori potvrdili da je generalna obaveštena uprava planirala i izvela operaciju koristeći sistem protivvazdušne odbrane S-200 da obori ruski avion na oko 300 km od Ukrajine. 19. aprila strateški raketni bombarder dugog dometa Tu-22M3 srušio se u ruskoj Stavropoljskoj teritoriji. Rusija koristi ove avione za napad na Ukrajinu.